kojoj meri mi možemo, u kojoj meri smo spremni da realizujemo sve ono o čemu vi govorite. I po znanju, i tehnološki, i organizaciono, svakako. Uzmite neku od opštine, recimo, da ne bih uvredio nekog. Možemo, spremni smo. Mislim da generalno... Ali su ljudi na lokalu spremni svuda da realizuju? Apsolutno mislim da su spremni. Mislim da imamo percepciju da oni možda nisu spremni. Zakon o planiranju izgradnje i uvođenje elektronskih građevinskih dozvola od 1. januara 2016. godine je pokazalo i dokazalo da su spremni. Vi danas u Srbiji nemate više izdavanja građevinskih dozvola, ni lokacijskih uslova, ni bilo kakvih drugih tehničkih uslova koji se tiču procesa izgradnje, a da to nije elektronski. Uspelo se, za 2 meseca se obučilo 3000 ljudi na državnoj upravi, lokalnoj samoupravi i u javnim preduzećima da koriste taj softver za izdavanje građevinskih dozvola tamo gde je nedostajalo infrastrukture u smislu računara. Ministarstvo građevine je uspelo da u saradnji sa NALED-om obezbedi donacije od Svetske banke za te računare i taj sistem funkcioniše i taj sistem pokazuje da je država spremna, da su lokalne samouprave spremne, da su građani spremni, da je privreda spremna, da mi elektronskim servisima olakšamo život i građanima i privredi. Koliko ste vi kao ministar u prilici kada dođete u svoj kabinet da imate monitoring kako to rade lokalne samouprave u Srbiji? Kad ćete vi moći to da imate? Da imate uvid u radu to, ko je koliko zaposlio, koje kakve takse ima i tako dalje, tako da imate mnogo toga. Puno stvari nemamo, ali zato je, to je druga strana važnosti elektronskih servisa. Prva i najvažnija je svakako lakši život građana i privredi, manje birokratije, brže procedure, manje čekanja na šalterima, što više stvari koje mogu da se urade iz kancelarije, od kuće, da se urade iz kancelarije i od kuće i da država bude servis građana. Druga strana te medalje je u stvari da vi kada uvodite elektronske servise, vi kao republika vidite kakav nivo usluga se pruža građanima, kao što mi danas možemo da vidimo koliko je lokalna samouprava svaka pojedinačno na kraju dana izdala dozvola, koje dozvole kasne, zašto kasne, u čemu je problem. Vi to danas imate zato što ste uveli elektronske građevinske dozvole. Kada mi idemo u punu primjenu, recimo, zakona o opštem upravnom postupku, mi ćemo vidjeti kada se bilo ko od građana, recimo, prijavio za izvod iz matične knjige rođenih, da li je dobio odmah. Ako nije, zašto nije, nakoliko zahteva građana se odgovara odmah, nakoliko se čeka i tu ćemo onda moći da vidimo gde su uska grla i da probamo da intervenišemo. Elektronske zdravstvene knjižice? Elektronske zdravstvene knjižice su u domenu Ministarstva zdravlja. Ono što ćemo mi uraditi i ja se nadam do kraja oktobra, kao ministarstvo zaduženo za e-upravu, je da ćemo uvesti i ovo kao elektronski servis, tako da sada kada se menjaju zdravstvene knjižice, da olakšamo građanima, postoje ogromne, do kraja godine 3 miliona građana treba da promeni zdravstvene knjižice, ogromni su redovi, to je... Ima manjkavosti, zovu nas ljudi i žale se, sve to ide dosta nekako... To je u ovom trenutku prioritet Ministarstva za državu, upravu i lokalnu samoupravu.